dobrodošli, dragi gledalci, sa velikih i malih ekrana pratimo grand finale Winterstorm Kupa 2014. godine. Sa nama u finalu su ekipa Black Knights i ekipa WhatsApp. Da vidimo ko će pobediti. Ekipa Black Knights iz Winner Bracketa vodi sa 1-0. Imali su jako dobrih iskustva sa ekipom WhatsAppa koja ih je pomučila u Winner Bracketu. Ponovo isto finale, gledamo, dragi moji gledalci, da vidimo pikovi banove, tu će moj kolega Vert objašnjavati. Pozdrav vam svima. Pa ovako, od sapa se očekuje opet onaj standard Rud ban, to jest od Black Knightsa. Rud i koji još Heron Slark, da. Sa druge strane, Black Knights su igrali sve heroje tipično, tako da oni mogu da igraju sve. Koliko sam primetio. Ali evo ga je taj Rubik ban od IMIT-a. Izgleda da se Cowboy malo uplašio tog Rubika Mighty-a. Sa druge strane Slark ban. E, Panda. Znači slobodni su sada Venge, Grob. Većina dobrih heroja, Brood i dalje, što Petričko voli. Vidjet ćemo šta će oni first pick. Ako pikuju Brooda, Cowboy onda ima Kroba i Vengu, koji što su već prepikovali, pa onda da... Ali evo, Venge, prvi pik za Petrička. Po meni bolji first pick nego Brood. Tako da, evo, Cowboy ostaje taj Krob. Verujem da će ga pikovati, već je pikovao dva puta, koliko se meni čini, za Puffa. Evo ga, ide taj Krob pik i Ogre, verovatno, će da padne i tu. Sad ćemo da vidimo. Ne znam koliko su igrali Ogre, ali Ogre bi sasvim lepo išao s Grobelusa i protiv Venge. Tako da, evo, ja očekujem Ogre ili... Sve ostalo bi me iznenadljivo. Evo i mene, opa, dragi moji gledoci, da se nadovežem, da vidimo šta se ovde banovo ili pikovalo. Aha. Imamo jedan malo push potencijal ekipe Black Knightsa, imamo Kroba i Elder Titan s njihove strane, jednog čistača i još jednog čistača, znači imaju dva čistača i jednog push heroja. Ekipa WhatsAppa ovde, klasika Venga, je jednostavno jako kvalitetan support. Vidjet ćemo, do sada nismo vidjeli Vengu sa nekim ko ima već auru kao što je Luna i Drow Ranger. Pa želeo bih baš da vidim... To si upravo. Ja koliko sam igrao Screamova, igrao sam dosta protiv tih Venga, Thrax, Invoker, Stratova, a ovde uopšte nismo to vidjeli nijednom, tako da tu si potpuno upravo. Trebali bi da vidimo u jednom trenutku da li će te aure baš pokazati baš onu poentu što se Venga pikuje. Evo, ovo bi možda moglo da bude nešto zanimljivo. Malo drugačiji pik ekipe WhatsAppa. Očekujemo sada respect banova. Ovde su potrebni, evo, ono smo videli jedan respect ban, WhatsApp ili WhatsApp, kako ćemo ih zvati. Fesa Svojd je bio Cowboy, ja mislim, u onom gejmu kada su oni baš izgubili i tu je bio isto prisutan Dead Propect, tako reći veštica, i baš imali javi Juggernaut. Znači, dva respect bane ekipe WhatsAppa, dva heroja koji su već igrana s njihove strane, lepo, ovde Petričku banovam Brood. Evo vidite tako, kako sam baš lepo rekao, respect banovi su došli po redu. Da. Pa pazi, ja mislim da je ovo sve na offlane. EG ga igra, ako ne znam da li pratiš scenu, ali Universe ga igra na sasvim lepom nivou. A i ne verujem da bi Petričko pikovao drugi pik carry-a. Tako da mislim da je to offlane sve. Čak možda i support. Otvorena je varijanta, sve može se igrati na hiljadu načina. Znači, može biti support, može biti offlaner, može biti i carry. U krajnjem slučaju, to je ono kad neko zna da pikuje, da napravi problem protivniku. Znači da on misli da će on biti carry ili da će biti support, a da bude totalno nešto treće. I onda već imaju otvorene upravo, karte da oni dođu u fazu pikovanja kada će oni najverovatnije da,
da nešto stave novo što oni nisu očekivali i tu će se možda dati te neki preokret u igri. Vidjet ćemo, evo Jakira za ekipu Black Knightsa možemo primetiti, banovan Walker. Pa pazi, ne znam koliko je Gaša igrao in Walker u ovom turniru, ali eto, jak, sa Kuas Vex jak anti-push hero, tako da eto, verovatno ovi hoće na push čim imaju Depa i Jakira, tako da to hoće na neki early push. Ali ovi su opet pikovali Omnija za Petrička. Evo Terrorblade da za Kerry ekipu Black Knightsa, videli smo Cowboya koji je igrao protiv ekipe West Coasta. Ko je to? Da. I pokazao se kao najdominantniji MVP tog game, imaju 14-0, ima stvarno izvanredan farm, jako nezgodan hero, ko zna da ga igra. Čak i previše bug nije izbalansiran i prejak je i dalje, jako su sad smanjili taj resistance pri pušovanju da ne može tek tako lako s iluzijama rušiti te taure, ponovo je prejak heroj. Ponovo je preheroj, vidit ćemo što ne mora da znači da će uspjeti zato što je Sven prisutan tu koji ima nenormalno veliki mas. Ja bih volio da vidim Magnusa za ekipu Whatsappa, da vidimo te neki mas, neki krug u tom jednom trenutku. Evo vidimo Storm Spirita po prvi put za ekipu Whatsappa. Ovo će mi biti baš drago da vidimo, malo će biti ove makljaže veće, ali bit će ovdje dobrih posla kako ja vidim ovdje. Storm jako kvalitetan hero, mislim da je on jedan od heroja koji može baš naštetiti ovdje Terrorblade-u jako puno. Kada se najmanje očekuje, mislim da je tu prisutan Storm Spirit koji će ga disablovati i koji će ga privući baš u trenutku kada on želi da promeni HP i ubit će ga. Tako da će postojati taj neki fokus od strane ekipe Whatsappa, imaju i Storm Spirita i Omnija koji će baciti repel vjerojatno na Stormu ili na, vidjet ćemo šta će biti ovdje, Sven support ili carry. U krajnjem slučaju ići će na carry-a ili na Storm Spirita definitivno taj repel. Da, upravo si, ali eto sad taj Sven ili support ili carry, sad je jako teško da za Cowboya da banuje jer ne zna šta ovaj Sven igra. Ja bih pretpostavio da igra. Ja bih čak voleo, izvini što te prekidam, čak bih voleo da vidim Magnusa kao offlanera, da vidimo Omnija kao supporta i Svena kao carry-a, da ga brane bukvalno na neki način, da on farmuje, a da Magnus može da inicira bukvalno u tom gameu. Evo vidjet ćemo u krajnjem slučaju o čemu se ovdje radi. Ban je Phantom Assassin ekipa Black Knightsa i Sand Kinga. Su banovali momci za Whatsappa. Dazzle prisutan ovde, Cody, Dazzle, vežbalo se. Definitivno nešto što se vežbalo ovde, offlane, Elder Titan, Jakiro. Možda čak budu Elder Titan i Jakiro double lane-ovi, tu sa Terrorblade od Dazzle i Terrorblade, a Elder Titan i Jakiro na double lane-ovima, vidjet ćemo stvarno o čemu se ovde radi. Ali bih voleo da vidim nešto novo, iskreno. Mislim da ovo previše, ovo je dosta standardno, Black Knights imaju dobar turtle lineup, turtle to znači... Imaju push potencijala, imaju push potencijala sa Kirom, Krobom i Terrorbladeom, tako da je ovo jako fino izmišljen pik, iskreno, s njihove strane i mislim da će piti vodu ovdje baš, ali ovo su heroji koje ekipa Whatsappa ima baš na jednom lepom mjestu, imaju čistače, imaju veliki damage u jednom, samo im treba taj Magnus. Evo, iskreno mislim da ovdje Magnus bi pio takvu vodu da bi stvarno bilo prelepo vidjeti jednog kvalitetnog Magnusa. Ne vjerujem da će biti Magnus, ali... Lion je pek drugi support, sve nije carry, znači, pa dobro. Pa dobro, ovo već i možemo nazvati kao malo ozbiljniji pik ekipe Whatsappa, baš iz prostog razloga zato što nema ko da čisti ko njih toliko. Uzeli su jednog disable supporta kao što je Leon i mislim da će on baš biti od koristi i da će moći da krsti tu Terrorblade-a baš pri gangovanju, tom baš će biti od koristi. Sad vidjet ćemo koliko će brzo izvući taj šesti level tu Leon, to je pitanje koje želim da vidim. Mislim da bi trebali da predstavim igrača odmah, pošto će jako brzo meč da počne, tako da je sjaću Radiant i Dire kao i pre. Cowboy, Kapitan na Terrorblade-u,
Cody na Dezlu, Puff na mid Kropu i evo Stojčeta offlane, Stojče na Jokiru sa dva ringa protectiona i raspad na Titanu. Tako evo, ovo su možda ti double lane-ovi baš o kojem sam ja rekao. Vidimo Jokira i Elder Titana u sličnim pozicijama, tako reći na sličnom lane-u, ne znamo da li će sad Stojče ostati tu. E sad ja da predstavim ekipu Whatsappa Petričko na Omniju, Gaša na Storm Spiritu, Johnny na Lionu, Mihti, Mighty na Vengeful Spirit i NME na Svenu. Vidim još jednom u ovom, spamću ga za kolje. Znači, da. Da recimo da ne piše. Jako neprisuman, ne mogu gleda ga. Neki random lik. Da vidimo ovde Stojče. Definitivno će ovo biti double lane-ovi ili sad ćemo vidjeti o čemu se ovde radi, možda Elder Titan support. Da, Elder Titan je ovde support, dragi moji gledalci. Stojče će biti ovde solo Jakiro na tom offlane-u. Petričku kao solo Omni na tom bot lane-u. I vidjet ćemo definitivno ponovo jedan mid iskustvo protiv onoga što sam rekao juče, iskustvo protiv solo MMR-a. Dečko koji je krenuo da igra jako kratko CV i onda mu se zasviđalo, evo da li će ovo biti first blood na tom top lane-u, dragi moji gledalci, odličan timing ekipe, Whatsappa, Whatsapp Stojče, pada! Odličan first blood ekipu Whatsappa, Svenju za taj first blood, ovo će možda biti brzi mida za Svena, bilo bi mi jako drago da vidim taj brzi mida. Da, jako su lepo iskoristili to što imaju 3 disabla na 3 heroja i uzeli taj lagan first blood. Evo 100 Mighty se ovde romuje da vorda, ne verujem da će da ide na PF-a. Tako je, vidjet ćemo, možda i hoće. U jednom datom trenutku verovatno i hoće, ali to će tek biti kad uzme 6. level ovde Gaša. Da, ako si primetio, Gaša je u svom kuriru kupio nove tangoje, znači izgleda se pripremio na taj haras od Kroba. Kupio nove tangoje. Tako i vidjet ćemo, ovde očekuje verovatno, samo da vidimo da ili ne, samo da vidimo da li je kupljen bottle. Ne, nije. Ne znamo, možda će Mighty čekati ovde koku sa strane Kroba, pa će možda denajovati tu koku. Vidjet ćemo o čemu se ovde radi. Ali definitivno želim da završim ono što sam počeo. Dečko koji je krenuo pre pola godine otprilike da igra ozbiljan CV, to je ovaj baš dečko koji igra Kroba i sve pohvale. Jako se dobro snalazi i prešao je sa MMR-a, to je sa solo MMR-a na CV i sve pohvale kako se snalazi. Treba još tu iskustva, naravno Gaša je tu koji će to da pokaže definitivno u ovom gameu, to iskustvo koji iz prošle igre kad je igrao Night Stalkera, dečko je stvarno, ne smijem da pričam šta se dešavalo, ali je stvarno napravio jedan neverovatan posao, ali nažalost u tom nekom late gameu su stvarno Stojče i Cowboy odradili posao sa svojim herojima koji su naravno bili u late gameu dosta jači od ekipe Whatsappa. E sada ćemo već gledati neku drugu priču, voleo bih baš da vidim kako će se poneti ovde sad ekipa Whatsappa iz prostog razloga, zato što ovde Sven ako se dobro razvije tako da može da bije terora iz par hitova, to će biti jako zanimljivo, tu je čak prisutan i Leon. Budemo malo šaljivi. Petričko se sasvim solidno snalazi ovde na bot lane-u. Vidjet ćemo ovde Storm protiv, imamo ovde Storma protiv Kroba, pa ćemo vidjeti kako će se ponašati ovde jedna i druga ekipa. Voleo bih da vidim stvarno
jedan kill ovde na krobu, baš da vidimo da li će kontrolisati tu Mighty sa Vengom i Stormom taj mid lane, već bi se onda to stvorio pritisak, Gaša bi jako puno napredovo i onda krob bio na neki način u ogromnom problemu. Stojče za sada se dosta popravlja ovde na tom off lane-u, vidit ćemo ovde stakovi su već krenuli, izvlači ovde jako lepo Leon ove kripove, ali mislim da je kasno to uradio. Mislim da je kasno to uradio, sada ćemo vidjeti, čeka, da, čeka ovde runu Mighty, pa ćemo vidjeti, možda će se tu posrećiti, kao što sam i rekao, puno sreće. E sada, već ovde pijemo vodu, First Blood može pasti ovde na mid lane-u, da vidimo, ali Elder Titan tu prisutan, harasuje ga, ajmo da vidimo, Mighty se ne ode, ovde Gaša jede ovaj tango, da vidimo šta se ovde dešava, ovde bi čak i Gaša mogao da pane, ali sad je van pozicije, kako je ovo lep stan Elder Titana, da li će ovde Gaša pasti, ajmo da vidimo, ovde se definitivno miriše kill, evo ovo je pozicija, Venga će baciti definitivno sada stan, van pozicije, krob, zašto ništa, se ovo niko Gaša toga. Puko, evo ga, nešto pokušavaju, ne znam stvarno što nije Gaša ovde, barem da je par hitova pustio, mislim da bi pao ovde krob, ali eto, da vidimo sad šta se ovde dešava, ovde bi Stojče mogao da pane, odličan stan ovde Svena, da vidimo, Hex je bačen od strane Johnny-a, Johnny, odličan stan, korak ispred, odličan kill Svena i Leona, odličan timing, pohvale stvarno za timing, prelepo određen posao, 2-0 već Sven ima na Jakiru, Petričko si dalje solidno drži ovde na tom off lane-u, fino level upuje ovde Omnija, da li je ovo botali, jeste botla za Petrička, njegov style na tom off lane-u sličan kao Stojčetov style sa Juggernautom. E, sada će se kupiti ovde puno pingova, da vidite. Nije ovo. Igrači WhatsAppa jako. Igrači WhatsAppa mnogo bolje iskorišćavaju taj gank i u ovom gameu i u prošlom gameu. Mighty to jako lepo radi. Vidjet ćemo. Ubiju Stojčeta, ne znam da li će uspeti, ali nebitno je ovo. Pf, u prednosti maloj nad Gašom. Pa i naravno, i treba da ima prednost, treba imati prednost ovde krob na midu, pogotovo zato što jako je veći spamer, bukvalno je Storm na neki način mili heroj, ali kad uzmeš taj šesti level već prelazi u fazu napada. Tako da, dragi moji gledalci, sve o svemu, vidjet ćemo gangove od strane ekipe WhatsAppa na krobu tek kada Storm Spirit uzme taj šesti level, i to je i očigledno po meni najbolja pozicija i način kada se treba gangovati. Sad ćemo vidjeti da li će preseći ovo Storm Spirit, ovde kill pada definitivno, lagan kill će ovde verovato pasti ili neće, šta se ovde dešava, ipak odustaju, Elder Titan je prebrz bio u ovom trenutku. Sada da vidimo ovde Petričko, šta radi ovde Petričko? Evo Stojče pada gore, izgleda. Ponovo Stojče u nezgodnoj poziciji, evo ponovo Stojče pada od strane Leona, Sven i Venge. Pazi ovde, ovo ne valja, definitivno ekipa WhatsAppa igra definitivno sada bolju dotu i stabilniju. Omniju je previše dato, ima dečko trenutno bottle i boots i dovoljno veliki level up, da vidimo samo Stojče kako stoji s tim level upom, manje level ima već 0-3 i morat će definitivno da izrotira ka tom Voodoo. Ovo je neki cilj verovatno i bio da istakuju ovde kripove Stojčetu kako bi se vratio, evo Kod je to jako fino odradio. Pustili su tu Terror Blade-a da level upaju, čak je i Petričko veći level, uskoro će uzeti šesti level, veći level od Cowboya. Zato ti kažem, ovaj je Cowboy u jakoj teškoj situaciji, evo sad je iskoristio metamorfozu samo da farma ispod ovoga towera, a i dalje nema on toliko HP-a i nije on toliko velik level. Pa, očigledno su se supporti bavili drugačijim poslovima, ovde je
Cody kao neko ko brani kao support babysitter sa Dazlijem ovo ipak radio jednu drugačiju vrstu posla, znači stakao je taj Wood Jekiru i eto izgubio tu vreme, bukvalno nije mogao da pomogne saigraču. E sada vidjet ćemo naravno kako će se poneti tu Petričko, za sada očigledno jako dobro kontroliše rune i vrši odličan posao. E sada Storm je krenuo ka tom botu da uzme tu runu, ali i Petričko je tu sa botlom prisutan. E sada možemo vidjeti da je Krob dosta poremetila ovde Storma i da ima veći level up čak za očigledno skoro ceo level. Da, očigledno za skoro ceo level i to se dati primetiti. Dečko ima 13 denaja. Stvarno lepo su to odredili. Kakav je ovo denaj bio! Kakav je ovo denaj rune bio od strane Leona, svaka čast za Leona. Ovde Petričko definitivno previše pušten. Ima stvarno prevelik level up. Ovde bi sad to mogao da iskoristi jako lepo Leon bi trebao da se pušti tu malo da uzme taj level 6. Mislim da bi stvarno fin posao odradio. Uf, evo skače ovde Gaša, ovde bi mogao neki kill da padne. Gaša ipak mora da se vrati. Ne znam se ti Safe bio ovaj mir. teleporti su bačeni. Au, stopirao je svoj TP Dazzle, tako da evo potrošio taj BKB trenutno. Cowboy i dalje prešurovan dole, pogledaj, nema više regena. Čeka se taj level 6 pa da zameni HP, A ali uskoro ću Petričko uzeti Arcane ili... Boots, ovde Petričko, tako da će moći da ga spamuje na neki način. E, ovde je već problem za Petrička, nema, Opa. ali evo Venga se stvara. Možda je ovo dobar na neki način potez Mightya, uplašio je protivnike Petričko i dalje ovde. I dalje ga žele, što bi rekli, i dalje ne želi da se pomeri sa Vayna, ne znam iz kog razloga on to radi, ali eto, želi verovatno da još level upuje svog heroja. Vidjet ćemo, ovde se definitivno sada double lane-ovi vraćaju na svo mesto. Kao što sam rekao sa početka, moraće da igraju taj double lane. Sven sada malo u kritičnijoj situaciji nego što je bio na početku, nije mu tek sada tako lako dato da farmuje. Sada će imati tu puno spam od strane Akira i Elder Titana. Vidjet ćemo, naravno, očekujem Leona da se snađe, da izvuče taj brzi level 6, tada bi mogao da dođe u fazu dominacije kada će raditi smoke TP na tom botlane i moći će da killuju lagano tu Terror Blade-a, što je po meni i cilj Leona u ovom piku. Ili će pokušati da uhvati tu Kroba sa Stormom. Očigledno vidiš, Verte, da svako od njih ima po jedan Bracer. I Krob, i Terror, i... Dobro, ovde Supert već nije kupio, vidjet ćemo. Verovatno će svako od njih morati da digne HP baš zbog tog fingera koji će biti stvarno neverovatan. I očekujemo, evo vidiš, Mighty se svapuo na tom bot lane-u, ne dozvoljavaju ovde da farmuje Cowboy kako valja. I A dobro, definitivno on i dalje prave. dobija solidno. Cowboy je odlično isfarmao pod uslovom da je imao ovako težak lane, čak i bolje od Svena. Što možemo videti u CS ovde. Da. Ali Petričko je isto mnogo dato i Petričko igra jako sigurno i izvukao to što je bilo potrebno. E sada vidjet ćemo, nema i dalje tog pritiska na tom mid lane-u od strane support ekipe WhatsAppa, niko nije došao i dalje da ganguje sa Stormom, očigledno verovatno zbog odabira skillova. Mislim da je trebao ipak da uzne makar jedan level manji ovaj overload gaše da bi mogao da privuče kako valja sa svojim Electric Vortexom. Support je tad bi već drugačija priča bila, već bi mogao i Leon i Venga da rade očigledno mnogo bolji posao. Da vidimo ovde Da, sad Petričko bi... pada od Cowboy i Kodija. Odlično, safe teleport. Što misliš o ovome skill buildu Svena? Nije išao uopšte u cleave, nijedan
jedan skill point, sve je išao u war cry, tako da ne znam kako će on pa, takvi biti. Podržavam. Podržavam zato što on tek treba da dođe u fazu damage-a. Na početku nije u toj fazi i mislim da je, pogledaj, sam skill je neverovatno kvalitetan. 16 bonus armora daje celom timu i bonus 12% speeda, znači uradio se od 900, što je neverovatno dobar skill. Ja sam gledao supporta Svena koja je bukvalno pravio meku i maksovo samo treću više od cowboy, stana. Cowboy dole pada izgleda. Da, dole cowboy u teškoj pozici imao Petrička koji mora baciti ulti, ali nije stigao da to odradi. Preokreće ovde ekipa Black Knightsa definitivno. Sada ovaj game malo u njihovu korist, vidjet ćemo Mighty ponovo ostao ovde u životu. Vidjet ćemo ovde Krop za sada igra stvarno kvalitetno, dobro se drži, ali Gaša se dosta popravio u tom farmu, vidjet ćemo. Nadigravanje je počelo, evo i Sven se popravio u tom farmu, vidjet ćemo, krenuo je da ruši ovaj tier 1 tower na tom top lane-u. I nije iskoristio i dalje Warcry, pogledaj koliko creepova ima, nije iskoristio Warcry, ne znam zašto to radi, evo tek je sad iskoristio, ali... Da li ti primećaš da i creepovi imaju po 12 armora? Da, to ti kažem. Nije uključio ulti, ovde Sven i ne želi da ga uključi, ali ruši tu lagano tower Sven na tom top lane-u. E, ovo će vjerojatno biti brzi backup bez Sven i najverovatno je postao ga Dabalus, tako je, otprilike... neki način ove igre sa Svenom, sa ovakvim buildama, opušteno je ovde da uzne Finger Lion na ovom top lane-u i sada će Lion, najverovatnije Leon Lion, kako bi ga ja zvao, definitivno krenuti da radi jedan dosta drugačiji posao. Sada ćemo vidjeti da li će Sven doći, potreban je samo očigledno jedan stun i jedan heroj će biti ovde mrtav već na tom top lane-u. Evo rotaciji Gaše ka tom top lane-u. Primetila je to ekipa... Ne znam da li si primetio, ali Gaš uvek dobija na tom top runu te bounty rune, dok Petričko dole dobija haste, dobija DD. Dobro, ima tu mali sreće. Šta želim da kažem, evo vidimo ovde dva varda ekipe Black Knightsa. Znači, Black Knightsi bukvalno imaju vardove na runama, dok ekipa Whatsappa jako slabo trenutno stoji sa vardovima, jedan ovde ofanzivan vard na tom top lane-u i to je to. Ostalo je sve na supportima koji za sada još nisu postavili te vardove i nemaju vision, ali očigledno čekamo sada upravo Leonov taj gang na tom midu, vidjet ćemo, najverovatije PF-a u problemu. Ajmo da vidimo da li će Gaša zaskočiti prevremeno, mislim da je sada pozicija. Evo ga, Gaša. Bačen tu repel, da vidimo zašto ne skače ovde Gaša. Ne, ovde je sad malo providno to odrađeno. Sad ćemo vidjeti o čemu se ovde radi. Terrorblade srušio dole taj tier 1 tower. Definitivno... Dosta su dali, Terror će se definitivno razviti u jednom trenutku jako puno, dali su mu stvarno sada evo ga, Johnny be good. Ajmo da vidimo zašto Gaši dalje ne skače ovde na kroba. Ajmo Gašo, pa čekamo te brate moj, ajmo brzi finger, stun, tako je, odlično, odradi ovde posao Johnny Krul. Nije Johnny Krul. Šalim se, moj drugi Johnny Krul i švedski, ja se malo šalim. Vidjet ćemo Petričko ovde, može i da tipuje na Blink Dagger, ali ne bi mu baš preporučio da igra malo takav. Znači, evo ponovo haste, ti si bio u pravu, znači puno sreće ovde ima Petričko. Puno sreće, stvarno sa tim runama ima Petričko ovde, definitivno sve na Crystallis. Nije ipak želeo da ide na brzi BKB, da vidimo ovde bi mogao da pane lagan kill, tako je, paš će ovde Elder Titan, Svenčuga i Venguša. Opa, ide na taj crit prvi item što si ti. Vidjet ćemo, ovo možda i nije loš način da se sve narazvije u hard carry-a. Vidjet ćemo samo što ćemo u taj BKB definitivno biti potrebno, pored puno stanova koje očigledno će doći kada Yakiro i Elder Titan krenu da
igraju taj team fight sa svojim saigračima, ta će Sven videti najverovatnije ono što dole, mu je potrebno. Dole se nešto, dole se krčka nešto. Pogledaj Petrička kako je ofanzivan, ali ne zna da mu dolaze već tri heroje tu. Da, tako je Stojče, Stojče ovde u nezgodnoj poziciji, ali sad će Petričko definitivno morati, evo ga haste. Repel će baciti na Leona i heal. Heal! Ne, loše, loše odbranio Petričko sad ovde Leona. Možda je i način što Sven ide na to, evo mi smo totalno zaboravili, imaju repel od strane Omnija. Pa verovato je odlučio da ide odmah na taj brzi damage, ali ponovo mislim da, da mu je potreban taj BKB pored svega, zato što i Stormu na neki način potreban repel. Ili će primiti repel tu Storm Spirit ili će primiti Sven, ali mislim da je više potreban Svenu. Tako da je se eto Sven si odlučio na brzi damage. Evo mid, gaša, skače na Stojčeta. Paši, ovde Stojče lepo, lepo gaša to odradio, ja sam malo propustio. Sad ne znam tu neke killove. Ajmo da vidimo Terror Blade-a koji ima 3000 golda. Da, ne znam da li si primetio, ali Puff igra previše pasivno. Stoji tu na lane non stop i praktično je lagan target za gank i on i dalje stoji na tom midu. Očigledno, očigledno je svestan da će biti veliki pritisak na njemu i zna da je imao loših iskustva sa gašom. Iskreno, ali ponovo ja kad bi bio na njegovom mestu, ja bih mnogo drugačije gledao na igru, pošto očigledno imaju Kroba i Terror Blade-a, očigledno bih zrotirao na tom bot lane-u, pokušao bih da propušuje možda ovaj drugi tower sa njim u jednom trenutku, sa Jakirom okupili bi se tu, možda i smoke Roshana bi otišli, 100% ne bi stojao na lane-u i farmovo i dalje. Znači, morati iskoristiti svog heroja, stvarno na pravi način, gubljenje vremena i ne znam zašto su počeli trice da prave Krobu kad je očigledno sa Drumsom i Facebookom mnogo fleksibilniji, brži i mnogo korisniji na neki način po meni. Pazi, to je uradio zato što zna da će ga gankujati i taj 100 HP-a bonus je jako, jako koristan. Da li on može korak, on može napraviti korak na desno i baciti Silent Stormu i bukvalno je Silence. To je sve relativno, ali... Evo, očigledno, evo ću ti reći na što tipujemo. On očigledno može toliko brzo vitalizovati heroja da može izbići Stormov ganka. Znači, dovoljno je da se povuče jedan korak sa Facebookom nazvi da baci Silence preko Storma, on je useless. Očigledno može da se odradi kako treba, bitno je samo da zna da se pozicionira u trenutku. Ne, ništa lično nemam protiv builda, ali kažem da je po meni mogao da do sada odradi jedan mnogo bolji posao. Ne znam, i dalje stoji na midu i farmu i dalje se ne pomera sa lane-a, što to je radi gaša, ali gaši je cilj uskoro blizu. Gaši će Silas doći u roku od 20 sekundi, krenut će dečko da gangle neće stati, jer očigledno zna šta mu je cilj u gameu i to će uraditi. Midas ponovo ovde za Omnija. Leon je ovde krenuo da maksuje Hex, ne znam iz kog razloga, nepotrebno po meni, iskreno. Hex, totalno nepotrebno po meni. Dovoljno ti je jedan level, treba si malo da maksuješ. Treći skill očigledno bi bio mnogo koristan. Čak bi Terror Blade-a fino kontrolisao Leon. Vidit ćemo Svena koji je kupio Blink sada i eto, to je to. To je to što će sada da se izdešava. Evo, dragi moji gledalci, spremite se za show. Ja sam spreman da objasnim ono što će se dešavati. Storm će izvući sad Silence. Blink Dagger je prisuta, znači inicijacija 100%. Gangovi 100% za ekipu Whatsappa i to će se upravo dešavati u narednim minutima. Evo, pogledajte sada, idemo prvo ovde na midu, neće se ništa desiti, čekaju da ulove ovde Cody, bi mogao da bude meta. Uf, veliki, veliki skok ovde, gaše, ali pada, pa, lepo, lepo. Lepo Cody pada, ali odma trade gore na tom top lane-u, ne znam kako su uspjeli da ubiju Elder Titan i Jakiro tu sve na solo, ali verovatno su jako lepo s nekim timingom, sad ćemo vidjeti. Ne, zaletao se samo Sven bez razloga na Stojčeta koji je imao ulti ispod njega i to je malo bilo nepromišljeno od Svena. Da, bacio je ovde Elder Titan bukvalno sve skillove i plus ga ispržila tu vatra, kako ja vidim, i ovde je maska iskorišćena.
maska ga je dovoljno oslabila da ga magic damage ubije, tako da očigledno je malo preterao tu Sven. Maska, šta misliš pod maskom? Nisam ti skonio. Maska, crvena maska, maska Madness, ja mislim, samo da vidim. Aha, da. Maska Madness koju oslabljuje, on vas 20%, ne znam koliko, 30% damage-a više dirujete kada uključiš masku. Tako je. Da, upravo se to desilo. Ovdje će najverovatnije da vidimo Gašu ili na Bloodstone ili na Hexu, očigledno ćemo vidjeti možda i Roshana za ekipu. What's up, ali Terror Blade i za sada i dalje perfektno igra. Završio on Mant ovdje, razvlači lane-ove fino, evo sada su van pozicije momci iz ekipe. Uff, Sven šta je ovdje uradio. Sven je sada ovdje ogromnu grešku napravio, vidjet ćemo, morat će da baci ovdje Sven i ulti i masku kako bi brzo ubili Roshana, definitivno to i radi. Da vidimo da li će to braniti ekipa Black Knightsa, za sada ne. Fokusiraju se na tom top lane-u, Cowboy i dalje razvlači ekipu WhatsApp-a. Uskoro se bliži Blink Dagger Johnny, to bi možda moglo da pomogne njemu. Mighty medaljom, vidjet ćemo, možda će on kupiti Blink Dagger. U svakom slučaju mislim da će ekipa WhatsApp-a u datim trenucima imati mnogo očigledno jači team fight i pored svega mislim da će imati baš zbog tog Omnija koji je stvarno odigrao super. Petričko ima dovoljno i farm, evo ovdje će definitivno se nešto izdešavati na tom top lane-u. Šta se ovdje desi, izgubio Gaša, uf, koliko damage-a je primio ovdje sad ponovno Storm Spirit. Neverovatno, Gaša skače, pokušava da ulovi nekoga, odlično se povlače ovdje ekipa Black Knightsa. Gaša, hvata ovdje Stojčita, da li će to neko propratiti? Sven je tu prisutan sa stanom, odličan stan Svena, ovdje bi mogao da pani Elder Titan, da vidimo da li će pasti ovdje Elder Titan slow. Gaša, da vidimo, možda će se baciti još jednom Gaša, tako je, pašće ovdje Elder Titan, definitivno lep swap Mightya. Fino odrađen teamfighter, pogledajte, Krop je krenuo da split puše sada, definitivno želi ovdje ekipa Black Knightsa da razvuče možda ekipu WhatsAppa kako bi vratila neke sebi prednosti. Eto tu Terror Blade je sposoban sa Krobom da ispušuju bukvalno solo po jedan tower. I to je možda na neki način i rešenje njihovo da se malo vrate u ovaj game. Očigledno su dosta problema imali. Sem Cowboya koji je nastavio da farma kako valja i da pušuje, Krob je imao jako puno problema. Ja da napomenem ovaj iMighty, jako lepo Warda, jako lepo swapuje. S on igrali na lepom nivou ovaj turnir, barem danas što sam ga gledao. Što se mene tiče, dečko je dosta popravio svoju igru od zadnjih puta kad sam igrao protiv njega i dosta je stvarno naučio. Rubika, kako smo vidjeli, Rubika igrao jako puno, stvarno izvanredno, pokazao svoj visok kvalitet igre u prošlom gameu protiv ekipa Underdogsa. Ne znam stvarno šta da kažem, ovdje može biti nešto i loše po ekipu WhatsAppa ako dođe do situacije da neko loše baci ripel ovdje kao što to Petričko može da uradi, ali sve sumnjam, ili će Storm ići na... Ne, Storm je ipak, kao što sam rekao, na Bloodstone se odlučio. Sven ide 100% buffon, znači ovdje će biti buffon Sven od strane Petrička, a Storm će tu skakati solo. Znači eto, to je neka solucija na koji tip igranja želi da igra ovdje ekipa WhatsAppa. Ali vidjet ćemo da li će taj push pobediti ili će pobediti ovdje definitivno taj team play ekipe WhatsAppa koja je za sada na jednom izvanrednom nivou. Možemo da vidimo te neke prednosti XP-u, WhatsApp vodi preko 5000 u gold grafu, nešto minimalno. Da, ne znam da li si primetio, ali ne koriste Svena u maksimalno,
kako može da se koristi heroj, nema tih stakova za Svena, nema tog farma, pogledaj kako je zaostao Sven u farmu u odnosu na Terrorblade-a, jer Sven jednostavno mora da ima te stakove neke da isfarmi jako. Da, čak i Krob uspeo da ga prestigne u tom nekom farmu, ali pazi, oni su ubrzgali na neki način igru i pored, svesni su toga da imaju dosta jači push potencijal. Verujem mi da će u trenutku kada izvuče Petričko Aghanim i kada možda završi Storm, taj Bloodstone uskoro, najverovatnije će krenuti da igraju tu Pat Mendota i neće stati. Znači, a imaju očigledno prednosti što se tiče svih heroja. Znači, svaki od njihovih heroja je dosta jači. Individualno rečeno dosta jači, zato što su jači sa itemima. Sven uskoro završava Doubleus, Leon kao support ima Blink, što je po meni sasvim dovoljno za supporta koji će samo baciti Fingerstun i Hex i poginuti u tom nekom team fightu. Gasha očigledno jači od Kroba trenutno, koji ima 4000 gold i Yellow Skeper samo. Ništa se tu nije desilo, ali Gasha opasno na cowboya. Boga mi, evo i uskoro se bliži taj Bloodstone. Ne, Bloodstone je definitivno gotov, ovde se čeka samo Aghanim koji će sada definitivno doći, ovde Petričko i Šparu, evo BKB gotov za Kroba. Aha, pazite, sada treba da primeti ovde Sven Kroba koji će definitivno očigledno praviti možda jedan sad ozbiljniji damage ekipi Whatsappa, ali vidjet ćemo da li će to primetiti ekipa Whatsappa. To je najbitnije da Sven zna da odradi taj fokus na Krobu, jeste i dalje mekana, pored BKB-a ima samo 1500 HP-a, što to Sven može bukvalno ubiti s 3 hita. Bukvalno može tu Krob pasti s 3 hita i to će morati da radi, ako to ne radi onda će imati već problem. Očigledno je da ekipa Whatsappa sada kreće zajedno da igra Dota, evo vidjet ćeš upravo o čemu pričam, to je to. Mislim da je to, čak možda će i Venga kupiti Vladimir da bi pojačala Svena na neki način, ali mislim da nema potrebe jer on ima masku. Ali eto, to su neke pretpostavke koje sam imao u vidu i tako si dešava. Upravo je gotov Aghanim na Omniju, buffovan će biti sada Sven je... očigledno mnogo fino razmislio kako da dođe do tog nekog ozbiljnijeg teamfajta i pametno što je kupio Blink Dagger. Sviđa mi se Blink Dagger i sviđa mi se način na koji gledaju ove game momci. Mislim da su zaboravili malo Roshana. Ali gledaj Cowboy kako je pokvaren, vidi Cowboy je tu, ne da im da diše. Možda će ih gledati da ih malo zamaje tu ekipa Black Knightsa kako bi očigledno pokušali da... E, sada iza leđa se nalazi, ovde Sven pali ulti, da vidimo šta se ovde dešava. Skače Sven na Kroba, Krob pada upravo ono kako sam i rekao. Svaka čast, ovde Sven odradio vrhunski posao. Ovde Omni iskrstao svoj ulti, Gasha završao, ovde je Stojčeta. Kreće sada, i sada vidimo ovde Venga protiv Cowboya, Cowboy u naletu da sruši ovaj tier 3 tower na tom top lane-u. Evo safe teleporta, morat će se povući ovde. Definitivno Cody, da li će primetiti Cody, a ovde Gasha hoće, pada Cody ovde, nažalost, lepo sad ovde, lepo team fight za ekipu Whatsappa, prelepa igra, teo je Cowboy definitivno ovde da napravi jedan džumbus, da ih što više zamaje tu ekipa Black Knightsa, da on probije taj top lane, ali eto, nije ipak uspeo to da uradi Sven. Znači ono što sam upravo rekao, pravi fokus na pravo heroja. Da, pa pazi, jako velik DPS imaju Team Whatsappa. Vrstali su tu Krobelusa, je Krobelus 0-3, pff. Jer znaš ti za novi patch šta radi Sven u Aghanim? Da, naravno, taj je... Šta misliš, da li ima ovaj dečko hrabrosti da napravi Aghanim? A ne verujem, zato što je ovo carry Sven, mislim da treba više da se bazira na samog sebe. Šalim se, naravno se šalim, ali ponovo, kad bi u jednom trenutku pomislio na tako nešto, ponovo bi to bio nenormalno veliki damage, pored svega. Evo, ovde definitivno, sad ćemo vidjeti šta se ovde dešava, odličan potez Gasha ovde sada
Johnny u teškoj poziciji može ovde biti, da li će Gaša pomoći svom saigraču, vidjet ćemo. Odličan stan, može ovde pasti, sad ćemo vidjeti, evo ga i Sven, evo ga Sven u opoziciji. Mislim da je prerano bacio ulti, ali dobro, sad će propušovati najverovatije taj bot lane. Propušovat će taj bot lane, spreman je Finger, mana za Leona. Da, kao boj se prika, puše top, ako vidiš. Pa upravo ti pričam, razvlače, pokušavaju da razvuku momke iz ekipe Whatsappa. Baš iz tog razloga pokušat će možda u jednom trenutku i Krob da proda trici, kupit će Traveli, u jednom trenutku će samo ući u njihovu bazu i probit će im ono što žele. Samo bi gledaju da izađu van pozicije, što je očigledno, i da odrade to što žele da odrade, ali uvek je, kako vidim, uvek je spremna ekipa Whatsappa da odradi taj brzi def i to mi se sviđa. To mi se sviđa što postižu bukvalno sa Stormom koji je odigrao stvarno perfektno ovaj game. Jako je dosta turnira u farmi, sve ima dečko 5-0, 12 bloodstone, silence, prelepo. Ja se stvarno Gaša igra dobro ovaj turnir, ceo. Jako je imao malo nezgodnog vremena protiv Kroba i protiv Titana koji ga spamovao sa Spiritom. Evo pokušavaju nešto sporije. Sada bi trebao Roshan verovato da se stvori uskoro i trebali bi to da iskoriste momci iz jedne iz druge ekipe. Vidjet ćemo ovde očigledno spremna ekipa Black Knightsa, kao što i sami vidite proveravaju Roshana. Je sada je mogla ekipa Whatsappa u tako nezgodnoj situaciji da bude da je to nešto neverovatno, prošli su ih bukvalno. E sad iza leđa se Stojče nalazi. Sef teleporti Petrički i Johnny-a, da vidimo, okriću se nazad ovde. Šta se ovde dešava, Sven-ov repel bačen. Sven, odličan finger ovde, Johnny-a koliko toliko, šta će se ovde izdešavati, vidjet ćemo sada. Sven definitivno pada, odličan ulti ovde kauboja. Morat će se ovde povući sada ekipa Whatsappa koja je definitivno sad izgubila ovaj teamfight iz pregršt grešaka. Ali dobro, šta je tu je. Iza Robin Hood tu je pada ovde i Leon, definitivno ok teamfight stvarno za ekipu Black Knights i sad će možda i Roshan iskoristiti na pravi način, ali za to vreme Gaša farmuje top lane i kreće se ka tom Hexu. Bert. Oj. Prednosti se tope, Whatsapp, polako tope prednosti, u Goldu su bukvalno jednaki, jer to Terror Blade-a dok nađe je jako fino. I Krob koji naravno farma jako puno. Šta možemo reći, ajmo, šta ćemo reći? Šta, na šta tipuješ ti, ja ne znam ovde, ovaj push je stvarno jako nezgodan. Očigledno je push jako nezgodan, ali ovde su sada bili stvarno van pozicije, uhvatili su ih iza leđa, jako su probali, mislili su da su to samo par hero, ipak je to bio ceo tim Black Knights i onda su ipak nesvesno ostali na tom lane-u, prekinuli te teleporte i pogrešili na neki način, ali eto, pokušali su da odrade bez Storm Spirita i bez ko je još tu falio, očigledno je tu falio neko još. Omni Venga i Leon, ne, bio je tu i Leon, ali je sa zakašnjenjem nekim, ne znam. Evo solo killova Gaša ovde, Gaša, Monster Feed, Linking Sphere, next item. Pazi, Sven se fokusirao na, nije razmišljao toliko puno o ovom teamfightu, fokusirao se na TBA, a TBA je pustio da ga udara Sven sa 30 armora i onda je samo zamenio HP i ubio Svena, tako da eto, Sven je trebao da se fokusira nekog drugog. Vidjet ćemo, ovdje će stvarno sve sitnice, iako dajemo blagu prednost Whatsappu, pored očigledno jako kvalitetnog Storma, ovdje jedna sitna greškica može promeniti sve, verujte mi dragi moji gledalci, ekipa Black Knightsa ima toliko jak push potencijal da ih mogu dobiti samo iz jednog teamfighta. Ako pogreši neko iz ekipe Whatsappa, definitivno gledamo Gašu trenutno. Šta radi, povući će se, Gaša ima dovoljno mane, tako je, safe TP, očigledno fino. Opa, da mala. Fino, i Link is Sphere gotov. Ovo je očigledno kvalitetno odabran item Gaša, iz prostog razloga da to kažem, da mu ne bi možda Terror Blade zamenio HP, ili očigledno da ga neko ne bi disablovao sa nečim, kao što je Elu Skeptar Jakira, da ga ne bi podigao u trenutku, ili da mu da bi omogućio sebi, eto, na neki način
100% escape, ali eto, vidjet ćemo, sve mi novo stornira, ne znam što je odlučio na ovakav način, i mislim, ok, sve to imaju repel, imaju sve to, evo sad će sve skočiti ovde na midu, uf, ali mu se slepo namestio krob ovde, boga mi, muški mu se namestio ovde krob, čak i Elder Titan može ovde pasti, vidjet ćemo. Uf, ovde je baš fino krenuo. Venga, odličan swap, da li će stanovati Venga, skače ovde. Odličan kill. Odlično su ovde odredili, čak i Gašu kod te stojčeta. Uf, kakvi su ovo killovi, dragi moji gledalci. Neverovatno, iz opozicije u poziciju dolazi ekipa. Da vidimo šta će se ovde s Cowboyem desiti. Hex, Repel, bačen odličan ulti ovde. Petrička, dolazi tu cela ekipa. Whatsappa, Cowboy u teškoj poziciji, da li Cowboy, pa odličan grave ovde, Dazli isto u teškoj poziciji, da li će pasti ovde Cowboy, Petrička ubija, Cowboy gubi Aegis, double kill ovde za Cowboya. Tri heroja su tu i dalje prisutna, pašće ovde Cowboy veoma lagano, nema ulti. Dakle... Jako lep grave, jesi vidio ovaj grave. Da, Mike za Gašu, Gaš igra stvarno, očigledno, najbolji game u toku na ovom Winterstormu. Kupu, ajde, zbudio se, teo sam da kažem u toku... Nego jesi ti vidio Grave ovaj od Codija, nije se toliko Codija pokazao u ovom gameu, ali zato je sad zasijao s ovim Graveom i dao free kill ove... Ako želiš iskreno da ti kažem, ovde Cody nije ni primećen, ja njega nisam ni primećivo u toku ovog gamea, nije mogao, ne znam čime je mogao da se pronađe u ovom gameu, stvarno je bio jako na neki način... Nazad, bukvalno je bio tu Vardovu mapu i to je to, nije prelazio ovu polovinu. I mislim da uopšte stvarno nije mogao da dominira koliko je dominirao u nekim gameima kad su oni baš gurali sve to napred, gde su imali već dominaciju neku. Sad baš ekipa Whatsappa pokazuje očigledno veći kvalitet i taktiku, bolju taktiku, i vraćaju se sad na prednosti koje su imali i dalje u gold grafu nerešeno, u XP-u dosta veća razlika u prednosti za ekipu Whatsappa. Sven ide na Kuries, kako ja vidim, možda i završio, jeste, završio Kuries, ovde Sven. Ovde 3200 golda za Vengu i 2-0, Venga stvarno Mighty prelepo igra ovaj game, prelepo stvarno možemo pohvaliti ovde Vengu koja bez greške za sada. Sven također igra odlično, ima prelep fokus na kroba i to mi se jako sviđa, zna tačno koga treba da bije. Vidjet ćemo naravno ovde Elder Titan koji je za sada dosta popravio sebe, uzeo iteme koji su mu potrebni za jednog suporta kao što je on. Neće tek tako lako moći da ga ubiju pored Force Staffa i Ghost Skeptara. Gašo se kreće najverovatnije ka Hexu. I ima instant rađanje, kako ja znam, sa 18, ja mislim da je instant rađanje, tako verite? Jeste. Ja mislim da je sad tačno 18. Johnny nastavlja da igra ono što treba da igra. Full supporta, babysittera, na vreme uzeo Blink Dagger, jer ne treba mu više ništa, možda bi tu možda došao još neki Ghost Captor čisto da ne bi tek tako lako pao, ali fino. Ja mislim da će baš biti teško po Whatsapp da puši ovaj high ground kad Cowboy kupi taj Butterfly, jer nemaju nikakve monkeyeve i još... Puno neće sve kupiti. Pa mislim da neće doći uopšte do Butterflya tu Terror Blade, mislim da su sada... svesni momci iz ekipe Whatsappa da krenu i da trebaju da krenu da završaju ovaj game. Imaju sve što im je potrebno, imaju para, kupit će, e sada jedino može to da pokvari ako Gašo nastavi dalje da farmuje, očigledno sa njegovim stilom igre to nije ništa čudno, da dajem primjer, Gašo nastavi da farmuje tu Hex pa da se možda oduži to da bi mu u tom nekom periodu možda mogo da izvuče Butterfly, Terror Blade, evo gotovo kuriš ovde za Svena, vidjet ćemo, trebaju da se zahilaju ovde heroji, definitivno potrebna mana ovde Svenu. E, tu Petrička smo zaboravili, Petričku i Aghanim, 3200 golda, vidjet ćemo šta će kupiti, možda Refresh Orb, u krajnjem slučaju, što bi bio stvarno jako koristan item, tada bi Terror Blade bio totalno useless.
totalno useless, tih koliko sekundi mu traje ulti, samo da vidimo. 8 sekundi sa Skepterom, 10. I 10, 20 sekundi, 0 attack speed, mega damage, ne bi 20 sekundi mogao niko da ih pipne što se tiče ateka. Da vidiš kako, kako se PF ide sve na, na team fight, ne ide one klasične grob iteme. Hoće da bude što više tanki, BKB, Assault, Heals. Pa ovaj stil kroba mi se uopšte ne sviđa, iz prostog razloga ću ti reći, nije fleksibilan kao što bi bio sa nekim drugim itemima i nije koristan. Bukvalno već je na neki način, ajde da kažemo, siguran. Hiljadu načina kroba možete pogledati, najbolji način je sa hartom i najbolji način je kada dečko zna da igra kroba na taj način. E, sada, ovo je malo drugačiji način, gde on već ide na safe iteme koji mu definitivno služe da što više izdrži u teamfightu, kao što je BKB, Kurijas i Eul Skeptar. Ali ponovo ne znam šta da kažem, videli ste koliko je Svenu lako da ga killuje. Upravo dečko to zna da primeti, to mi se sviđa kod njega, što zna da primeti ko je dobar za taj fokus, ko nije dobar za taj fokus. Gaša kupi ovde gem. Verovatno da traven. Gore. Da, vidiš, da, imaju, imaju poteškoće vert, i dalje ih razvlači tu Terror Blade, definitivno morat će da skupi hrabrost ovde ekipa Whatsappa da, da se sklopi jednom, da igraju tu Pet Man Dotu, a da, da to ne bude. Evo vidite sad 3 na 5 ponovo stoje ovde Petričko, može biti u nezgodnoj situaciji. Da vidimo šta će se ovde izdešavati. Petričko mora baciti Repel TP odmah, pod hitno. Repel TP trebao bi da, i čak i ulti će morati da baci i sad TP. Petričko ne želi teleport da baci, ljudi, je li on normalan? Petričko baci teleport, Buragiru, Storm došao ovde i Sven, kakav je ovo tim fight, dragi moji gledoci, preokret za ekipu Whatsappa. Šta je ovo, Krob ubio ovde Svena, da vidimo Storm Spirit proti svih, pada ovde Gaša, Godlike. Triple kill za Gašu, svaka čast, Travel je ipak Travel. Ipak je uspela, fino ekipa Whatsappa, nisam bio svestan da je Gaši došao CD na, na tom Travelu, a da li će uspeti, hoće, ultra kill za Gašu, svaka čast. Svaka čast za ekipu Whatsappa, iznenađen sam stvarno bio sada. Izdominirao je ovaj game, Gaša stvarno. Gaša je prebio ovaj game, svaka čast na kvalitetu igre. Nisam bio stvarno svestan da će se ovde nešto desiti, mislio sam da će Petričko odraditi save TP, on je ipak baitovao. On je ipak baitovao i to mi se sviđa, ja nisam bio svestan tog baita, svaka čast Petričku, kakav je bait odradio. Majka, majka da mu u ruke pozlati kako je odradio ovo, nisam stvarno bio. Cowboy uopšte nije uključio BKB i dobio taj burst od, od Lion-a, Storm-a, od svih. Tako da, mislim da bi bilo drugačije da je upalio taj BKB. Bilo bi očigledno drugačije, ali, ali ponovo tipujem, kažem, ovo iznenađenje, ovo je bio prelep bait. Očigledno ekipe Whatsappa i odradili su neverovatno kvalitetan teamfight. Sad se morat će da se povuče od ekipe Whatsappa. Gaša možda i ne bi morao dok ne sruši ovaj tavar, ali povući će se ipak, ne žele da žrtvuju. Stvarno prelep bait, dragi moji gledoci, ja nisam stvarno očekivao, izvinite ako sam možda malo nešto propustio, možda se to moglo dosta bolje uhvatiti s moje strane, ali uspeli smo na kraju da uhvatimo očigledno taj ceo team fight. Bio je stvarno predobar, iznenađenje, neverovatno veliko. Ja sam mislio da će Petričko totalno da nešto, da je otišao van koloseka. Kad viš Petričko baituje i pravi refresh orb ovde u bazi. Kao što sam rekao, ne znam šta je meni, počeo sam da budem veštica. Počeo sam da budem veštica, čita misli. Ne znam da li si video dakle Gaša skočio, ali
Mene stvarno zanima odakle on skočio. E, upravo to, ne znam gde je bacio travel, da li na gornji kamp ili na donji kamp. Nisam stvarno video dakle on dolete u jednom trenutku. Mislim da je bio gornji kamp u pitanju, ali očigledno je stvarno sa tim travelom odradio vrhunski posao. Razmislili su na koji način oni mogu da defaju u isto vreme i da pušuju. Eto, to je način da Omni baituje u trenutku dok će Storm Spirit doći sa travelom i eto, to je očigledno odlično određen posao. E, sada će morati da defuje ovde ekipa Whatsappa, ovaj top lane, srušit će ovde brzinski će, da li će ići na bazu, hoće. Da li će ovo biti, ljudi, dragi moji gledaoci, direktno na tron te panje. Ajmo da vidimo ko će pobediti ovde. 1-1, all protiv all. Šta se ovde događa, dragi moji gledaoci? Glif je bacen iz jedne druge strane. Ekipa Whatsappa, da li je ekipa Whatsappa? Da, ekipa Whatsappa. Svaka čast na ovom gejmu, prelepo finale, dragi moji gledaoci. 1-1. Agan i Momniju čuva kule. Da. To je mi je pobedilo game.